mediji raznorazni. A ko je onaj što se snima? Jovan Poštar i oca Nena. Da, da, taj isto vi se. Ono je menadžer sad. Da, menadžer. Taj je dobar, taj se provukao dosta. Pa dobro, on radi na tom marketingu. A gde je Dragan? Ali igra Dragan zove ili... Eno ga onaj crne majice, to je Dragan. Pa da, možeš i te isto tako, gde god ima imena. Dragane! Dragan, Filip, Stefan. Filipe. Ćao, momci. Ili igra Filip ovde? Izađi iz teče kopačke ovci. Ali igra ovaj Dragan za ovaj Ratko, za odžake. Igra i nažalost nema kopačke batalije. 92. godište igra, zavam. A ovaj 94. je Vandro, iz Zvezde, Gudan. Ova igra u Zvezdi. Igra je u Zvezdi pre. Pa dobro. Opasan igrač. Ali da, tamo imaju uslove i po Beogradu, tako da im ima lakše. Ma deo ovde po Ratku u Odrečku komunu najslabije, nema ništa. Vodi školu futbala, nemaju dinar, nema ništa. Svarno sramota to. Tužno. A privatnici ne pomažu ništa? Ne. Sam, evo, borim se, jadam koliko mogu. Ako isplivam, zato sam i došao do vrata, ako isplivam da otvorim školu futbala... A svakom čast. Da, cijela Vojvodina bar zapamti. Škola će biti škola futbala, ali meni sam. E, to. Pa makar na ledini. Pa to, u zemlju. Otvaram sam sa mojim menadžerom i 400.000, zato idem da me ljudi... Ovaj, no da vide malo sponzori. Da pomognu, da glasaju. Da pa pomogu. Tako treba je. I onda kad napravim stadion, odužit ću im se ja opet. Pa je ovako se sve će dužiti. Pa naravno. Sve pravim za omladinu. Danas, sutra, kad ja umrem, da ostane neko delo iza mene. To jest. I to će biti veliki i svetski hit. Pazi, umro legendarni Limen i to škola futbola... I dalje nekako, traje. Ko ovi stadioni će se otvaraju. Kao i Lenin i svi ostali. A, dobro. Pa dobro. A onaj opasan tamo, onaj sa kopačka borim. A voleću, vidjet ću ja, da sam došao. Za koga navijate danas? Za futbol, ja nikad nisam ono ogorčen ili navijaš neki strašni. Ja gledam to realno. Šta je intervju? A Zvezda, Partizan? A Zvezda ili Partizan? A Zvezda, Partizan, navijam za Partizan, ali nisam oko. E, dobro, znači vi navijate tu za futbolist. Kako, a ko je, što je, ko je prestao, Filip je prestao da igra futbol? Nije, Filip igra u Slaviji iz Novog Sada, on je 94. godine, što je najmlađi koji se proslavio pored mene. Da, je. A Dragan? A Dragan je batalio, kažem. A što je batalio? Pa nema kopačke. Pa zato se ti igrao najviše od njega. Pa, ali ima predispozicije. Ne, sad je batalio, igrao je tri kola i... Pa što mu ne daju kopački klub ovo ono? Pa nema tuga, jel ti kažem, kad je nešto tuga, tuga je. Pa treba, tražite mu kopač. Igra je kod mene centerfor. Šta je, to je dobar igrač. Oj, pa tražite sad, a od Pežona sad mu tražite kopačke, karaže, sve tražite sad. Kad otvorim školu futbola, onda ćemo vidjeti.